Trešnje znamo kao bobičasto voće izuzetnog ukusa. Obraduje nas svojim savršenim plodovima u mesecu maju i junu. Trešnja je lekovita, to svako zna, ali je i savršena sirovina za brojne poslastice. Dajemo vam jedan stari recept za slatko od trešanja bez aditiva. Treba samo voda, šećer, trešnja i ljubav. Beremo lepe, zdrave i zrele plodove trešnje. Koristimo naše trešnje tako da možemo da biramo kvalitetne bobice za ovu poslasticu. Oberemo oko 1,5 kg trešanja, tako da kada ih očistimo treba da ostane 1 kg očišćenih trešanja. Trešnje prvo očistimo od petaljki. Petaljke ne bacamo, njih sušimo za čaj. Trešnje operemo pod mlazom vode. Zatim vadimo koštice. U šerpu stavimo 1 kg šećera. Nalijemo 300 ml vode i stavimo da se kuva. U kuvani sirup stavimo trešnje. Slatko ne mešamo, već blago protresamo šerpu. Kuvamo na laganoj vatri oko 1 sat. Redovno skidamo penu. Vruće slatko prekriti vlažnom krpom i ostaviti da se ohladi. Hladno slatko pakovati u sterilisane tegle. Prijetno!